I onda pomisliš, kako da nastavim kad ništa ne ide? A odgovor ti ne da svet, već tišina. Stoička tišina, stoička snaga nije u tome da ignorišeš bol, već da ga vidiš i ne dozvoliš da te slomi. Epiktet je govorio, nije stvar u tome šta ti se događa, već kako na to reaguješ. Svet će pokušati da te slomi. Ljudi će reći da ne možeš. Okolnosti će ti uzeti kontrolu. Ali pravi čovjek ne traži kontrolu nad svetom. On uči da kontroliše sebe. Mirnoća. Disciplinom. Odlukom da ne reaguje impulsivno. Odlukom da bude stena dok oluja prolazi. Bio sam na dnu. Ne bukvalno, već unutra. Spolja sam funkcionisao, a unutra bura, pritisak, tišina koja jede. I onda sam pročitao jedno. Čovjek koji kontroliše svoj kontroliše svet. Počeo sam da dišem dublje, da ne reagujem odmah, da slušam više i pričam manje. I tad sam osjetio snagu. Ne